Evanđelje po Marku, četvrta glava. Priče. I opet poče učiti kraj mora. I okupi se oko njega silan narod, tako da je ušao u čamac i sedeo na moru, a sav narod beše na zemlji kod mora. I učaše ih mnogo u pričama i govoraše im u nauci svojoj. Slušajte, eto iziđe sijač da seje. I kad je sejao, jedno seme pade kraj puta i dođoše ptice te ga pozobaše. Drugo pade na kamenito tle, gde nemaše mnogo zemlje, i odmah izniče, jer nemaše duboke zemlje. A kada sunce iziđe, bi sprženo, i kako nemaše korena, usahnu. Treće pade u trnje, i naraste trnje, te ga uguši i ne donese roda. Četvrta pak padoše u dobru zemlju i davahu rod koji je napredovao i rastao i donese 30-orostruko i 60-orostruko i 100-struko. I reče, ko ima uši da sluša, neka sluša. A kada bi sam, pitahu ga za priče oni koji behu oko njega s 12-oricom. I reče im, vama je dana tajna carstva Božijeg, a onima koji su napolju sve biva u pričama. Da gledajući, gledaju i ne vide, i slušajući, slušaju i ne razumeju, da se ne obrate i oprošteno im bude. I reče im, ne razumete ove priče, a kako ćete shvatiti sve priče? Sejač seje reč. Ovi su kraj puta posejani, gde se seje reč, a kada je čuju, odmah dolazi Satana i uzima reč posejanu u njima. I ovi su slično posejani na kamenitom tlu, koji kada čuju reč, odmah je s radošću primaju i nemaju korena u sebi, nego su nestalni, pa kad dođe do nevolje ili gonjenja zbog reči, odmah se sablazne. A drugi su, što su posejani u trnju, to su oni koji reč čuše, i svetske brige, te prevara bogatstva, i žudnje za drugim stvarima, uvlače se i guše reč, te neplodna biva. A oni, što posejani na dobroj zemlji, slušaju i primaju reč, pa donose rod 30-orostruko i 60-orostruko i 100-struko. I reče im, da li se svetiljka pali da se stavi pod mericu ili pod krevet, a ne da se stavi na svećnjak? Jer ništa nije skriveno što se ne bi otkrilo, niti što bi tajno, a da ne izađe na videlo. Ko ima uši da sluša, neka sluša. I reče im, pazite šta slušate. Kakvom merom merite, bit će vam odmereno i dodaće se vama koji slušate. Jer ko ima, njemu će se dati. Ako nema, i što ima, uzeće se od njega. I govoraše, tako je carstvo Božje kao kad čovjek baci seme na zemlju. I spava, i ustaje noću, i danju, a seme niče i raste, sam ne zna kako. Zemlja sama od sebe donosi rod, prvo stabljiku, zatim klas, onda puno žita u klasu. A kad rod dopusti, odmah šalje srp, jer je žetva nastala. I govoraše, kako ćemo uporediti carstvo Božje ili u kojoj priči da ga izložimo? Kao gorušično zrno, koje kad se poseje u zemlju, manje je od svih semena na zemlji. A kad ga poseju, izrasta i biva veće od sveg povrća, te razvije velike grane, tako da ptice nebeske mogu da se gnezde u njegovoj senci. I kazivaše im reč u mnogim takvim pričama, koliko su mogli da slušaju.
a bez priče im ne govoraše, no svojim učenicima nasamo sve objašnjavaše. Stišavanje bure, isceljenje besomučnog Gerasinca. I reče im onoga dana uveče, pređimo na drugu stranu. I otpustivši narod, uzeše ga kako beše u čamcu i drugi čamci behu s njim. I nasta velika oluja i valovi zapljuskivahu u čamac, tako da se čamac već punio. A on na krmi spavaše na uzglavlju i probudiše ga, te mu rekoše, učitelju, zar nemariš što propadamo? I ustavši zapreti vetru i reče moru, ćuti, umukni. I presta vetar, te bi tišina velika. I reče im, što ste tako plašljivi? Kako nemate vere? I veoma se uplašiše, te govorahu jedan drugome. Tako je ovaj, da mu se i vetar i more pokoravaju.